pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas nam priprema kolač od Cornflakesa. To su kolače koji su vrlo zanimljivi za djecu i oni ih mnogo vole. A od namirnica nam treba Cornflakes 250 g, šećera, 100 g lešnika, 8 kašika meda i 250 g margarina ili putera. Ja sam ovaj put stavila pola margarin, pola puter. 100 g crne čokolade za kuvanje, 150 g šećera. Možete staviti kako želite, ili sam puter, ili sam margarin, ili da mešate, to je vaša stvar. Dok mi se greje tiganj, ja sam samrala lešnik. Na zagrevnom tiganju prvo otopiti puter, a zatim dodati šećer, također se istopi. Kad se šećer istopi, onda dodajemo med, 8 kašika meda. Sad mešamo da se masa ujednači, istopi. Dodajemo i čokoladu. Temperatura ne treba da nam bude previsoka, recimo zavisi koliko imam je na špoletu jačina, otprilike polovina. Znači ako vam je 6, uključite na 3. Evo sad se i čokolada istopila. Znači sad ćemo da dodamo, ja ću dodati lešnike, vi možete dodati orahe, možete badem, možete suvo grožđe, ko šta želi i ko šta voli. Sad isključujemo šporet i dodajemo kornflakes. Mešat ćemo ga jedno dok je vruće, stavljamo u kotlice. Sad ćemo da punimo kotlice. I ostavimo da se ohladi.
Pisani recept imate ispod videa, samo kliknite na naziv videa i izaće vam pisani recept. Evo, dragi moji, naš kornfleks kolač je gotov, samo još malo se prohladi i možemo da ga konzumiramo. Inače, za pripremu nam nije trebalo ništa više od 10 minuta. Za ovaj put toliko, želim da vas pozdravim i da vam poželim sve najbolje. I da vam se zahvalim što pratite i podržavate ovaj rad. Prijatno, vidimo se!